Poučne priče. Kako dozvati policiju? Istinita priča. Kako nazvati policiju kada ste stari i niste baš pokretni? George Phillips, stari čovjek koji živi u Vancouveru u Kanadi, se spremao u krevet kada mu je žena rekla da je kroz prozor videla da je ostavio svetlo u ostavi sa alatima u dvorištu. George je otvorio zadnja vrata kući da ugasi svetlo, kad iznenada vidi da ga ljudi pljačkaju. Zvao je policiju koja ga je pitala: neko je ušao kod vas? On odgovori: ne, ali neki ljudi su mi ušli u ostavu sa alatom i kradu mi stvari. Policija mu odgovori: sve naše jedinice su zauzete. Zatvorite se u kuću i nekoga ćemo poslati čim bude slobodan. George odgovori: ok. Poklopi slušalicu, pričeka 30 sekundi i nazove ponovo policiju. Dobar dan, ja sam vas malo pre pozvao da mi lopovi pljačkaju ostavu sa alatom. Ne trebate se brinuti za to, ubio sam ih. Pa je poklopio. Za 5 minuta, 6 policijskih auta, ekipa snajpera, helikopter, 2 vatrogasna auta, hitna pomoć, došla su pred njegovu kuću i zaustavili lopove tokom pljačke. Policajac mu kaže: mislio sam da ste ih ubili. A George mu odgovori: a ja sam mislio da ste mi rekli da nemate nikog slobodnog da pošaljete